Prosto ne možemo toliki naboj emocije ili da vam prenesemo kako se osjećamo. Ovo je za mene jedno novo osjećanje. Ne znam šta da vam kažem, sem da sva treperim i da sam najsrećnija osoba na svijetu. Da li onda čekam da dođem kući? Naravno, pa naravno da čekam. Videla sam ga, presladak je, onako Bogu hvala, jedra, zdrava beba, što je naravno i cilj svima koji je očekuju. Nema veće sreće, zaista. Da li on isti Veljko? Jeste, liči jako na Veljko. Da, kad je Veljko. Može se Bogdana ljutiti zbog toga što kažete? Svi isti je Veljko. Ipak ona 19 meseci nosila. Bogdana je virala tog Veljka. Pa jeste, ali znate kako kažu, majka nosila 9 meseci pa da ne liči ni malo. Pa da kažem nešto. Važno je da je dete živo i zdravo i sama Bogdana je konstatovala da liči na Veljko. Kako je protekao porođaj? Odlično, sjajno, sve super. Ja se nadam da je ovo tek početak, da će on imati puno dece, onda Anastasija, ja bih volala sljedeći put da to bude devojčica pa da liči na majku. Da li biste volili? Mislim da to tako treba. Eto, hoćeš se ljutiti sada kad te nazivaju baka, nana ili kako? Pošto Pejović je dobacio. Ko da me Pejović kaže. Mislim ja njemu nana i baka. Pejović kaže, nisam da poznaju. Pejović možda kaže da mi smo sada trenutno u Barceloni, ali smo u Beogradu. A da li se Anastasija navikava već na internetu? Nema što da se navikava, to su prirodne stvari koje se ljudima dešavaju. Ništa se nam nije desilo sada da će poremetiti neki naš ritam života. Mi smo samo bogati i dobili smo blagoslov od Boga i Bogu hvala, svaka kuća koja dobije prinovu je blagoslovena i kako vam kažem, to je prosto jedan dar i kruna za jednu porodicu. Da li ste sada najsrećniji u životu? Jesam. A kaži mi, je li gotova soba za Željka? Pa ljudi, o čemu vi brinete? Sve je super, zar vi sumnjate? Koliko će da se slavi, Ceco? Koliko će da se slavi? 6 dana. Pa nije i kova slava. Ako vam sljedeće unuče bude žensko, da li bi vam prijalo kada bi je nazvali po vama? Ja sam živa čoveče. Kod nas se po živima ne nazivaju deca. U pravoslavu koliko ja znam. Da li sutra idete u Titel da slavite? Naravno da idem. Onda ćemo stopiti. Ali ja bih vas i zamolila, bar negde da imamo privatnost, molim vas, mislim, isprtili ste sve od ranog jutra, evo i do sada. Mislim da sam i ja bila korektna pre vama, izašla sam, ostavila sam goste. Malo je nama fali privatnosti i ja razumem da se sve to čita i da je znatiželja velika, ali bih vas zamolila malo da imamo i mi neko pravo na privatnost. Samo ćemo te pitati, se čuva sa Bogdanom, Ceco? Pa s nosom smo vezi. I šta kaže? On je presrećan. Jer je zanima kako izgleda Slavija ovde. Sve je obaveštene, maksimalno ima live prenos, tako da Koje su prve reči Bogdanine? Kada ste saznali da ste postali? Da sam postala, jer to ja ću mogu. Ceco, kakav je osjećaj kada vidite svog sina da drži svog nasljednika? Pa da kaže nešto, ja sam malo čas rekla na početku obraćanje vama, da za mene ovo novo osjećanje koju upoznajem, mnogo sam srećna, mnogo mi je lepo, čak sam rekla ovo samo može da bude kruna jedne porodice i blagoslov od Boga dobiti dete. Veljko će zauvijek biti moje dete kao i Anastasija. Ovo je još jedno moje dete i jedno čekam da ga uzmem u ruke. Da li je neko zaplakao od srećnosti? Mnogi. Anastasija, Veljko se jedno suzdržao. Mnogi pa ja sam bila dobro suzdržana. Ja sam rekla dobrodošao Aražnatoviću. Ceca, kako ste rekli vaši roditelji, s obzirom i ovo prvo pravunuče i da su jedno čekali? Presrećni su, svi su presrećni. Moja mama počela da plače. Naravno, to je isto kao što rekao, velika nagrada da dočekate i svoje unučiće i pravunučiće. Ja se nadam da ću ja dočekati i mnogo unuka i mnogo pravunuka. I da vam kažem, to je sjajno kada ste u prilici da gledate kako vaša deca postaju roditelji. Što ćete prvo pokloniti ženi? Sebe, svoju ljubav, sve na svetu što poželite. A da li ćete možda ispoštovati onu tradiciju da to bude dukat? Ne, samo ono. A što vas to interesuje? Ni mene živog prvog ne interesuje. Da li će to biti igračka, da li će biti dukat? Pa kao i svim ostalim kućama u skladu sa mogućnostima, njemu će baš trebati taj dukat, jel? Deca sad traže nešto mnogo skuplje kako rastu. Je li Anastasija odozet telefon večeras da te ne snima? Molim? Je li odozet telefon Anastasija da te ne snima više? Što me ne bi snimala? Jutro nisi bilo zadana da te nazvala Bagom. Ne, vi ste pogrešno shvatili. Meni se nije sviđao kada. Ja sam baba pa sam baba, ali Željkova. Tako da ti koji insinuiraju to kao čestitamo bako, ja kao mama nisam baka. Ja sam mama.
baka, ja sam i dalje ovaj ceca, Svetlana, tako? Hoćete li zapraviti večerati da li je mogla? Sa zadovoljstvom. Sa zadovoljstvom. Oni je rekla nijednu specijalnu želju, ali pošto će, kao što sam rekla, biti u lajvu sve vreme, tako da ako bude nešto poželala, meni će biti veliko zadovoljstvo da ispunim želju.